Stiglo je pismo velikog šefa, ovu nedeljni vođa Zorica Marković pročitala je sadržaj pisma i otkrila da je reč o prvom porodičnom sastanku u Zadruzi 6. Dragi zadrugari, uselili ste se u zadrugu pre mjesec dana, već ste se dovoljno upoznani i znate šta od koga možete da očekujete. Sada je vrijeme da održite prvi porodični sastanak kako bi rešili sve nedoumice. Ovaj sastanak na kojem ćete govoriti o vašim međuljudskim odnosima, neophodno je da budete iskreni, a mi već znamo vaše mišljenje i stavove, a verujemo da i drugi zadrugari treba da znaju šta vama smeta. Treba da prokomentarišete šta vam smeta, kao i da rešite glavne probleme i dileme. Pozdrav, veliki šef, pročitala je Zorica pismo.